Dobar dan, dragi gledalci, pratite još jednu epizodu emisije Moj savršeni ljubimac. Ja u krilu sada držim jednog trkačkog psa psećeg univerzuma, brzog, elegantnog i vrlo gracioznog. O kojoj rasi je reč, kao i nešto više o istoj, reći će nam Doroteja. Zdravo, Doroteja. Zdravo, dobroveče. Dobroveče. Za početak ja ću te u stvari prvo pitati kako si. To baš volim da pitam jer to ljudi ne očekuju. Kako si? Pa odlično. Ovako ih držiš i kaš odlično. Da, odlično. Ništa, za početak, hajde, predstavi se slobodno, reci nam koja si, čime se baviš i gde smo mi to danas došli, u kojoj drugi večnici? Ja sam Doroteja Malešević iz Beograda. Trenutno ste drugi večnici Rjabina de Žerberak, koju je osnovala moja mama 92. godine. Počela da gaji brzoje, a sad trenutno gajimo i bicijanske hrtove i jazavičare. Doroteja, da li se sećaš ti trenutka kada si preuzela deo posla, moram da nazovem ovo i poslom, na sebe, kada je u pitanju odgajivačnica? Pa to je bilo kad sam napunila nekih možda 20 godina, da sam krenula i sama da idem na izložbe i naravno moja mama je zaslužena za sve što se tiče odgoja i gajanja štenaca i taj neki njihov, recimo, taj prvi trenutak da oni odrastu, da se vaspitaju i tako, socijalizuju. Mama sada nije tu, a da li možeš ti da nam kažeš možda njenu neku priču, otkud sve ovo i kako, da li znaš? Pa, što se tiče bicijanskih hrtova, počeli smo, nažalost, mama izgubila tog poslednjeg psa koji je imala brzoja u nesreći. To je bilo možda neke 2005. 2006. godine. I onda smo odlučili da nemamo pse. To je da nemamo pse za odgoj, nego da imamo lutalice spašene sa ulice. I u jednom trenutku kad je ona rekla ipak da hoće se vratiti na hrtove, ali ne zna na koje. I onda je pokazala meni da li mi se slučajno sviđaju bicijanski hrtovi i ja sam bila, pa meni se ovo nešto ne sviđa. Dobro, iskreno? Da, iskreno, ne sviđa mi se. Ona kaže, znaš koliko su to zanimljivi, lepi psi. Ona ih je videla 96. godine na izložbi. U ovome, kako se zove, Beču. Da, cipiripi. Videla ih na izložbi u Beču i kaže, baš su zanimljivi, lepi. Ja ih nisam uživo videla dok nismo dobili našeg, to jest uzeli našeg prvog psa 2008. Amiga. Uvezla iz Mađarske. Rekla si da postoji više vrsta hrtova, možeš da nam kažeš nešto više o tome. Prvo, ajde, koliko ih sada imamo ovde? Trenutno imamo kod mene, ovde u prostoriji, tri samo. Dobro, a ko nas je dočekao kada smo ušli u dvorište? Imamo, u dvorištu ih je trenutno 7 odraslih i 8 štenaca. I koja je to vrsta hrtova? I bicijanski hrt. A koje sve postoje? Postoji ih, ako se ne varam, u 10. grupi postoji 10 vrsta, to je 14. A ovo inače nisu hrtovi, oni su primitivna rasa i pripadaju u 5. grupi. Tako da u 5. grupi ima nekih 7 ili 8, aj kažemo, nazovimo hrtova. Ali oni ne pripadaju u 10. a u 10. ih ima 14. Nam sigurno. Pomenula si i izložbe, da si prvo svoju izložbu imala kada? Sada 10. godina, ali tako? Ne, ne, prvu izložbu sam imala baš kad sam bila mala. Aha! Znači prvu izložbu, ja ne znam, možda sam imala 5-6 godina. Jel se sećaš, si uopšte znala o čemu se to radi? Pa, otprilike. Ne baš, ali otprilike. A tvoja prva izložba da si ti povela svoje pse? Da sam ja povela sama, da sam išla kad sam počela da vozim 18 godina. Pa mi smo se i upoznali na izložbi. Jeste. Kako si se provela tamo i kakvi su rezultati? To je bila posljednja izložba ove sezone u Srbiji. Da, u Debeljači. Da. I rezultati su bili odlični. Ali nama nije posljednja u sezoni. Mi ćemo još ići verovatno u Belgiju i u Italiju. To još sad razmišljamo gde ćemo. Tako da, što se tiče izložbe u Debeljači, bila je stvarno lepo organizovana. Dosta ljudi je bilo za jednu nacionalnu izložbu, tako da i vreme je poslužilo za oktobar mesec. Jeste, slažem se, prelepo iskustvo i eto tebe smo upoznali i tvoje kuce. Hajde da se vratimo na rasu zbog koje smo došli. Što se tiče fizičkih karakteristika, možeš da nam opišeš, mi naravno možemo da vidimo iz priloženog, ali šta je ono što karakteriše ovu rasu kada su fizičke osobe? Ja bi odvojila najbitnije njihova boja nosne pečurke, koja je roze boje, i boja očiju koja bi trebala da bude boja ćilibara, tako je opisano u standardu. Podignute uši, neko pita da li su kupirane, nisu, ovo su prirodne uši. Atletske su građe, što se može dati da se vidi. Duboke grudi imaju,
Naravno, trebalo bi ja kostur da imaju, uglavnom dosta njih imaju, onako kažem, to je mana rase da imaju slabiji kostur. Oni ne trebaju da budu mršavi, znači najviše što može se vide po standardu jeste 3 rebra. Tako da, eto, to je to. Jako karakteristične su građe i fizičkog izgleda. Rekla si, trebalo bi da budu jako kostura, to često nije situacija, a ne bi trebalo da budu mršavi. Da. Jako se razumemo u ovu razu, kada ih vidim na prvi pogled, vama pomislim... Vama su mršavi. Šta je ono što, koja je neka kilaža koju od odraslog psa možemo da očekujemo, koja je normalna? Pa nekih, recimo 25-27 kilograma da ima, možda mužijak nešto jače, zavisi sad koje visine. Visine su tu negde oko 72-73-4 centimetara u grebenu. Tako da... To sam baš šta te pitam, postoje razlika u visinama, ne mora da znači da će... Pa, na primjer, razlika u visinama postoji kod mužijaka i ženke, naravno, ali nije sad toliko uočljiva kao kod nekih rasa gde možete da vidite na prvi pogled da je to mužijaka ili ženka. A šta je ono što razlikuje mužijaka i ženku? Da li postoji neka razlika u karakteru, u ponašanju? Pa što se tiče naravi, ja više volim ženke. Ženke su pametnije. Dobro. I možda su aktivnije čak od mužijaka. Tako da, ostalo je sve skoro isto. Pa evo, ženka je kod tebe trenutno, ovo je Cipiripi, koja vidimo da ne drži mesto. Ona je 3 meseca, ne drži je nikako. Ja mogu reći da su oni jako teški za odgajanje, znači... Iskreno, da, i treba da kažeš. Mnogo su, pogotovo leglo, mnogo su aktivni, mnogo su, svašta može se desi u trenutku, mora se pripaze, da se paze 24/7. Ali u suštini, generalno, jako zahvalna rasa. Jako zdrava rasa, samo eto, nisu jednostavno za svakoga, mnogo su aktivni, ne vole da slušaju baš, a i mnogo su pametni. Ono što sam rekla u uvodu, trkački su psi po prirodi, prosto to im je u krvi. I to možda, jel se slažeš s tim da to ne može da se iskoreni nikada zauvek i u potpunosti? Pa znate šta, zavisi, jako zavisi od tog nekog, te neke linije, da li dolaze iz neke lovačke ili izložbene linije, ali u suštini ja znam dosta ljudi koji imalo problem koji usvojilo psa iz Španije, koje spašeni psi od lovaca i koji su imali jako veliki problem da te pse prevaspitaju, da oni ne love, da ne preskaču, da ne beže, da se žele da se izgube, jednostavno odu za nekom lovinom i izgube se šta god to bilo. Tako da, Dakle, ovo je važno i to kako to se... trenutno, to vaspitanje od malena, ajde da kažemo. Tako se vi okudite koji su odgivači prema. Da, to je najvažnije. Kad najranije pas kao štene iz vaše odgivačnice može da odite? Pa sa 4 meseca. Sa 4, da, znači... Sad zavisi gde putuje i gde ide, ali najranije sa nekih 4 meseca. I ušaljete pse za inostranstvo? Da, pa uglavnom se prodaju preko. I jel ostajete u kontaktu sa ljudima, jel se čujete? Sa 95% njih sam u kontaktu. Svi zadovoljni? Jesu. Svi su zadovoljni i bilo je tu nekih nezadovoljnih, evo Nala recimo, ne znam gde. Nju su vratili. Dobro. I Švedske, ali jednostavno, kao što sam rekla, i njima sam to rekla, kupcima pre, da taj pas nije za svakog, moraju da se, kao i svaka rasa, tako je, moraju da se dobro, da dobro pročitaju o rasi pre nego što kupuju psa, ali to važi za svaku rasu jednostavno. Jer čak i pudla koja je, ajde kažemo, kućni ljubimac, za kuću nije za svakoga. A da li se slažeš da ne treba psa, uopšte ljubimca, sad da ne govorimo samo o psima, ne treba uzimati samo zbog estetike i zato što nam je nešto lepo na oko, da, već treba da se edukujemo dobro pre. Apsolutno se slažem da jednostavno ne treba uzimati nešto ako nam se samo sviđa, nego ako i nama to odgovara po naravi. Mnogo mi se sviđa što si ovde kroz ovaj intervju i naravno pričat ćemo još, što si skinula ružiće da ste naočari, što nisi govorila samo benefite, nego si iskreno rekla, ok ljudi, ukoliko se odlučite za ovu rasu, morate da znate da su previše aktivni, da morate imati strpljenja. A da li su, na primjer, pogodni za stan? Jesu, ali naravno ako vi njima pružate dovoljno te neke dnevne aktivnosti, barem 3 puta dnevno da se izlaze napolje, to važi za svaku psa, ali da idu jednom dnevno barem na neko istrčavanje ili na neku dužu šetnju. Evo imamo pojačanje sada ovdje u kadru. Nala je došla. Koje su nama Nala? Tebe su vratili.
Nju su vratili, ali stvarno kad je došla bila je nemoguća. Mislim, ono, meni je bila nemoguća. Da. Jednostavno oni nisu znali s njom i taj neki prvi, to neko prvo vaspitanje do 9 mjeseci, mm-hmm. oni su nju propastili, to je definitivno, baš su napravili problem, ali ona je sad stvarno super. Evo. Da, ona je stvarno super. Što se tiče ishrane, volila bi da posvetimo jedan deo emisije i tome, kako se hrane. Pa naši psi uglavnom, ja preporučujem to svima naravno ko ima vremena, jedu kuvanu hranu, meso i mešam sa makaronama ili sa pirinčem. Sad zavisi šta u tom trenutku ima da se na stanju da se kupi. Meso je uglavnom junetina i znači kuvamo meso, u komadima je, nije mleveno i kuva se, znači tako se daje obrok. 70% ide kuvana hrana, 30% nekih eto granula. A su li alavi psi, znaju da stanu kada? Aha. Jako su alavi i to je njihov najveći problem, u suštini nesreća, najčešće se nesreće kod njih dešavaju, pogotovo koji jedu granule, jeste torzija želuca. Jer mogu da pojedu mnogo više hrane nego što uopšte im treba. I onda dolazi do te prevrtanje tog želuca i onda može doći do uginuća, nažalost. Dobro što to, ne, moramo i to da znamo i dobro što si i to spomenula, jer bih te sledeće pitanje bi bilo upravo u vezi sa tim zdravstvenim stanjem. Šta je ono što možemo da očekujemo, to jest da li postoje neke mane koje treba da imamo upućene ukoliko se odlučimo za ono? Pa u suštini, eto to da rasa zahteva mnogo pažnje. Više nego uobičajeno, mada svaki pas zahteva mnogo pažnje, svaki ljubimac, to kad ljudi misle da imaju jednog psa, bilo da imate jednog ili više pasa, morate isto se posvetiti njima. Tako da i problem je ta torzija što se tiče te ishrane, doziranje hrane, znači trebalo bi bolje i manje da pojedu nego više. Uglavnom to je to, rasa ko rasa je jako zdrava, mislim nemaju neke neke velike zdravstvene probleme. Kod nekih linija ima epilepsije, mi toga nemamo u liniji i alergije na hranu, te neke kao hiperalergije na sve i svašta, ali mi to stvarno nismo imali taj problem. I ja mislim da od 63 šteneta koje smo mi do sada imali, 62 su eto živa i dan danas, jedno je nažalost poginulo u saobraćajnoj nesreći i to je to, što je stvarno lep broj za, tako. Mi smo prvo leglo imali znači pred 10 godina, tako da je to stvarno zaista lep broj. A kada te ovako sada pitam laički, da li možeš da zamisliš da ikada staneš sa svim ovim? Ne. Ovo nije samo posao i ljubav, je li tako? Ljubav. Apsolutno. To je jedna velika ljubav. Mi imamo i jazavičare, međutim meni jazavičari nisu tako legli kao rasa, kao što su podenci. Pa to je ono upravo što si rekla, nije svaka rasa za svakog čoveka i za svaki karakter. Mi smo se posvetili nezi dlake, kada je to u pitanju, je li postoji nešto posebno ili je jednostavno održavanje? Pa, oni su krkodlaki psi, tako da je najbitnije da u proleće se dobro, ajde kažemo, da se dobro očitkaju. A to možemo sami ili potrebno? Da, najbolje sami, znači da ih nikakve četke niti koristiti, možemo sa prstima ovako jako da upiremo i da skinemo tu mrtvu dlaku koja je, koja oni, ajde kažemo, linjaju se u tom jednom godišnje i to je to. Generalno se oni linjaju jer žive u kući pa se linjaju tokom cijele godine, ali to je najviše kad je proleće. Inače, jako zahvalna rasa i što se toga tiče, ne osjećaju se. Mislim, ona, na primjer, nikad nije kupana protekli godinu dana, možda i više. Tako da oni nemaju taj specifičan miris kao drugi psi, recimo, kao što imaju lovački psi, onako malo specifični miris. Tako da što se toga tiče, kao i svakih hrt, oni nikakav miris nemaju, znači kao mačke su i jako su čisti. Tako da, Simonida, tako što se toga tiče, jako su zahvalni. Eta, Vanja, Simonida napravila uvertiru za sljedeće pitanje. Da li su jedljivi psi, da li su borbeni, da li bi branili svog vlasnika? Postoji sad razlika da li su jedljivi, da li bi branili, ali što se znači ureženje? Ureženje znači, nju je malo sad tu kamera i osvjetljenje, onako nešto što nije baš svakidašnje. Da, što nije prirodno. Da, nije prirodno. A Nala je recimo jako dobar čuvar, znači ona
je uvela čak dva puta ovaj majstora koji je ušao bez naše dozvole u kuću. Nemojte ulaziti bez dozvole u kuću. Da, ona je ćapnula. Dobro, nije strašno. Čisto da upozori. Da, upozori. Inače, čuvari nisu uopšte loši toliko. Laju, naravno, ne može niko da uveče prođe tu pored. Šta znači laju? Da li su glasni, da li su nepodnošljivi donekle ili zaista ne, znaju to da doziraju? Doziraju. Uglavnom, kad im je dosadno i kad je ovaj, oni prave haos, mislim kao i deca. Evo njoj, na primjer, je sad dosadno, pa će na glavu da mi se penje. Ili jednostavno, ako ima neku... Laju na druge pse, ovaj, mislim što je normalno za svakog psa da brani teritoriju, tako da ništa sad to, ali nisu lajevi. I to je bilo sljedeće pitanje, rekla si na druge pse, kakvi su sa drugim životinjama? Odlično. E, životinjama ne baš, ali sa psima su odlično. Ja bilo kog psa ovdje da dovedem kod sebe u dvorište mogu, znači da odmah ga spustim i da ovaj... Oni apsolutno normalno ga prihvate, odmah. Ali to sve zavisi od čopora kako se vaspita. Oni su zaista, što se toga tiče, jako nežni sa drugim psima. Naravno, ako je drugi pas normalan, da on je agresivan. Ima jedno pitanje za tebe, a to je, vjerojatno si upućena da se sada često i sve češće životinje koriste u terapeutske svrhe. Evo ja sad dok sedim ovdje, i dok je ona meni u krilu, i dok je samo mazi, i dok smo čekali da počne snimanje, meni je ona toliko prijela, kao i svaka životinja, ali prosto kao da imaju nešto u sebi, što neku energiju koja smiruje i koja se prilagodi, ono, koja može da se prilagodi osobi pored koje sedi. Je li to istina? Istina. Kad ti nije dan, kada dođeš, je li ti prijeju? Da. Napomenut ću da u Americi ih mnogo ovaj, koriste. I koriste ih, eto, da, to nisam znala i hvala ti na toj informaciji. Da, mnogo ih koriste. Kod nas to baš i nije nešto... popularno, da pa kažem. Pa i generalno su rijetki kod nas, jel da, kao da, rasa? Da, mislim, generalno psi za terapeutske svrhe da idu po bolnicama, mislim da čak i nije dozvoljeno i ovim ustanovama za decu. Mislim da imaju dobar ovaj uspeh. Definitivno. Kada je u pitanju zaštita od ektoendoparazita, od krpelja i svega ostalog, kako ih ti štitiš? Ne moramo da pravimo reklamu da kažeš baš proizvod, ali možeš da, da kažeš koje sredstvo najčešće koristiš? Pa ja sam generalno protivnik protiv dobro i kakvih ovaj tih proizvoda. Iz jednog prostora razloga, naravno treba zaštititi psa, ali ne treba preterivati u tome. Iz jednog prostora razloga što svi ti proizvodi su na neki način otrovi. Dobro. I samim tim što ih hranimo granulama, ja sam isto protivnik, kao što sam rekla, da više volim, preporučujem kuvanu hranu za pse. Ovaj, tako da generalno najbitnije, najviše što štitim, znači naše pse jesu da dajem te tablete protiv ovaj, komaraca samo. Dobro. I to samo u sezoni kad su komarci, tih nekih 4-5 mjeseci. A koristim neke prirodne proizvode isto tih 3-4 mjeseca kad su krpelji, eto jednostavno, opet mi je nekako... Možda će čudno biti to što kažem, ali bolje da ima neku buvicu nego da ih baš trujemo sa nečim što će biti u njihovom organizmu 3 mjeseca da se ne bi uhvatila eto, buvica ili krpelj. Mislim, možda neko ovaj, će to pogrešno shvatiti, ali jednostavno mislim da nisam baš za to da ih trujemo sa nečim eto, bez ikakvog razloga, pogotovo ovaj, preko zime, kad stvarno nisu toliko, ovaj, ni krpelji, ni buve nisu toliko aktivne. Hvala ti puno što si to podelila sa nama, sve je to individualno i svaki odgoj je drugačiji, treba i to da znamo i da čujemo i da sami procenimo šta je za našeg ljubimca najbolje i za čega želimo da stojimo. Htjela sam da te pitam još i kada su putovanja u pitanju, rekla si da često odlaze iz inostranstva, ali recimo ja sad imam ovu rasu i ja želim da krenem na put. Šta ti misliš? Da li je zahvalna rasa za to? Jako je zahvalna. Dobro. Mnogo vole da se voze. Stvarno? Uglavnom. Zavisi ovaj od pojedinaca, ali načinala čim otvori se auto, ona uskače i seda na sedište i samo da se vozi. Ovaj, jako su zahvalni, vole da idu, da putuju, da se nešto dešava, pošto su, jel te, aktivna rasa. Tako da njima to ne spada u nikakav stres, niti bilo šta. Sad mi je palo na pamet još jedno pitanje, kada je leto i kada idemo na more, kakvi su plivači? Jesi nekad plivala sa njima? Jeste. Si puštala u vodu? Imam i snimke pa mogu poslije da podelim. Podeli s nama obavezno. Hoću. I kako su se pokazali? Nala obožava da pliva. Ne plaši se? Ne. Voli da bacamo recimo nešto u vodu pa to da donese. Ali opet zavisi od pojedinaca, od naravi, karaktera. Tako da recimo Simonida, ona bi pre ostala u krevetu i spavala.
na godišnjem odmoru. Rekla si, sad si Monidu si pomenula, ona je malo prerežala, malo se uplašila, bilo je nepoznato sve ovo reflektori kamere, ali oni su već zvezde, oni su već snimali spotove, el' tako? Jeste. Dakle, angažovani su bili i za spotove i zašto još neke emisije za ste takođe radili? Za reklame, da. I za emisije. Ali generalno oni su navikli, mislim, na taj neki svetla i ambijent drugačiji jer idu na izložbe. I non stop smo na izložbama, sad neko manje, neko više, sad zavisi od... I na nas su jako lepo reagovali kada smo došli, samo ste nam dali savjet, samo pružite ruku da vas samo malo njuše, da čisto ostaje vaš miris i to je to. Da, oni su generalno navikli, to su socijalizovani psi koji su navikli na sve, tako da zaista ja nemam nikakav problem sa njima što se tiče novih ljudi i životinja. Sad ćemo nešto govorimo o jednoj, kažemo malo i ređe rasi i prisutnosti pasa kod nas, to su ibicijanski hrtovi. Uglavnom ste čuli za razne druge dugodlake hrtove, berzoji, čak su popularni u nekim pesmama kao veliki hrtovi. Vrlo su inteligentni psi kao hrtovi, da znate. I gracilne su građe i uvek su onako, da kažemo, prepoznatljivi. Ono što je isto bitno kod hrtova zbog svoje te građe koje imaju su izuzetno i brzi psi, mislim da su i najbrži psi koji postoje ovde kod nas, uopšte na planeti. Tako da su oni čak i zabranjeni za, recimo, da se vode u lov na zečeve, jer mogu lako da ga stignu. Znači, izuzetno su brzi kao gazele su i sama ta njihova građa i ta njihova brzina nekad može im dovesti do nekih veterinarskih problema, a to su pucanje krucijalnog ligamenta i to nekih povreda ligamenta i kičme. A sad da se vratimo na ovog malog italijanskog hrta psa, više liči, da kažemo, na psa koji nema dlaku, jako je kratko dlak pas, u odnosu na druge ove hrtove, manje građe, gracilne, njihove noge su jako tanke. Jako je interesantan pas, dobar je kao kućni ljubimac, mali je, pametan je, lepo izgleda. A što se tiče nekih problema kod njih koji mogu da se javljaju, jesu nekad luksacije patele ili opet problemi sa krucijalnim ligamentom. Nekad se mogu javiti problemi sa očima, neke retinopatije kod tih koje su nasledne, a koje se mogu vidjeti genetikom. Ostale neke vrste bolesti i nemaju. Dosta su stabilni psi, kažem, pametni su, inteligentni, traže dosta druženja, dobri su kao kućni ljubimci za porodicu, za decu. Kako možemo da te kontaktiramo? Već si nam rekla svoju Facebook stranicu. Da. Molim te, ponovi za sve gledalce koji nisu gledali prošlu emisiju. Facebook stranica, šta još? Doroteja Malešević. Dobro. Na Facebooku ili Rijabino de Gerberac ima stranica od Givačnice. Tako da uglavnom smo najaktivniji tamo. Tamo postavljamo rezultate, štence, slike naših pasa i tako. Jel želiš možda da podeliš sa nama neki rezultat na koji si posebno ponosna i neku nagradu? Mnogo rezultata ima. Znala sam da ćeš to da kažeš. Ove godine rezultat koji je jako značajan za nas bio jeste svetska izložba pasa u Madridu. Koja je generalno u Španiji je bila izložba i pošto je to španska rasa. Tako da mi smo tamo imali baš značajan rezultat. Simonida je bila najbolja ženka, svetski prvak cacib. A naš odgoj koji živi u Italiji, Fidel, je bio cacib mužijak i svetski prvak. I Dića Simonidin, kako se zove tate, je bio veteran svetski prvak. Eto. Sam još više ponosna što smo došli ovdje. Mnogo ti hvala što si izvojila vreme. Nema na čemu i drugi put. Hvala tebi i tvojim kucama. Mi ćemo se ponovo družiti obavezno. Hoćemo. Još jednom ti hvala, a vama, dragi gledalci, hvala što ste bili uz nas danas. Pratite nas i sledeće nedelje u istom terminu uz neku drugu rasu.